Pozdrav svima, ja sam Bojan Nikolić, astrolog, sada ćemo govoriti o Jupiteru u Vagi. Jupiter se ovde jako lepo osjeća. Osobine ovih ljudi su da su nasmejani, vedri, šaljivi, romantični, šarmantni, znači miroljubivi, kulturni, društveni ljudi koji vole da se druže, komuniciraju, izlaze, vole da posećuju, znači, najbolje žurke, modne revije, galerije, muzeje, pozorišne predstave, koncerte i tako dalje. Ovo su ljudi od stila, znači umeju da se lepo obuku, umeju da se lepo namirišu i tako dalje. Zanimanje u kojima su dobri ovi ljudi, ovo su najbolji političari, diplomate, pravnici, mogu raditi, imati frizerski salon ili kozmetički ili raditi tamo, mogu... Ovo su najbolji umetnici, najbolji glumci, ljudi koji mogu biti najbolji, znači ili plesači, plesači, slikari, pevači, šta već, ovo su ljudi show biznisa, organizatori zabava, voditelji, manekeni, modni kreatori, i tako dalje. E sad, ljudi imaju sreće na sudu, mogu dobiti novac tamo, ovi ljudi mogu imaju sreće uspeha u ugovorima, bilo da su bračni, poslovni i tako dalje. Ovi ljudi imaju sreće u braku, u partnerstvima, novac troše na putovanja, na izlaske, na druženje, na garderobu, na parfeme, na cveće, na uživanje. Dobro. E sad, osobine. Dobro. Ljudi sa Jupiterom u Vagi imaju izuzetno sreću ljubavi. Izuzetno sreću ljubavi, ovo je jedan od boljih aspekata za brak. Jupiter u Vagi daje trajanje u braku. Osobe sa Jupiterom u Vagi mogu imati veliko venčanje, bogato. Mogu imati u inostranstvu venčanje, mogu... veliko, bogato, u inostranstvu, mogu imati u crkvi venčanje. Ovim ljudima je bitna iskrenost u vezi. Bitna im je sloboda, traže moralne partnere. I tako da najčešće ovi ljudi imaju sreću ljubavi i nalaze partnere koji mogu biti, znači, bogati, moralni, koji su obrazovani, koji su religiozni, produhovljeni, koji mogu biti stranci, mogu ih upoznati u stranstvu ili na putu. Što se tiče studiranja, mogu studirati umetnost. Lepo i lako studiraju, ovim je najbolji period u životu, kad najviše uživaju. Ovo su miljenici profesora, ovo su najbolji profesori. Mislim, profesori koje svi vole, koji su puni ljubavi, topline, razumevanja, druželjubivi. Ovo su ljudi koji mogu upoznati, znači, tokom studiranja partnera na fakultetu. Što se tiče putovanja inostranstva, ukoliko žive u inostranstvu, tamo imaju ležeran život, pun druženja, mogu imati, tamo imaju sreće u ljubavi. Osoba voli da putuje u najlepše zemlje, najbogatije zemlje, najlepše, najbogatije zemlje, na elitna mesta. Ovi ljudi ne vole da putuju sami. Ovo daje često romantična putovanja. Ovi ljudi, jako im je stalo do tuđih mišljenja i jako... I uvek naprave kompromis sa drugima zbog toga. Ne vole da budu sami inače. Izuzetno pravedni ljudi, izuzetno pravični, moralni, principijalni. Dobro. Što se tiče... dobro. Eto, ovo bi bilo sve za Jupiter u Vagi. Pozdrav svima, za sve koji žele tumačenje natalne karte. Cena je 4000 dinara, za inostranstvo 50 eura. Tumačenje je
uživo za inostranstvo i onda tam Beograda preko Skype-a, telefona, Vibera. Više informacija na telefon 064-254-9599, za inostranstvo 381-064-254-9599. Uskoro će se i pojaviti moj sajt, tako da ćete tamo moći da pročitate isto informacije, više informacija. Ništa, hvala svima na pažnji, prijatno i doviđenja.